Moja prva turneja u životu je bila po Makedoniji i to je Radio Džara. Upisao sam nuklearnu termodinamiku, znači nisam ni tad znao šta to znači. Jedna prednost kod baritona je tenori piju čajeve, a basovi i baritoni puše. Izašlo u svim novinama da će ploča verovatno biti zabranjena, oni su štampali još toliko i sve se prodalo. Pa da Vlada ne svira više nigde. Eden na Eden, Vonedala od 18.30 na Kanal 5. Oni su drugovi Sita Vovče odat. Mislim, to je neka glupa fora, mene lično, mene nervira to.